živa bića na zemlji. Ali ako padne u ruke Drena i ostalih vanzemaljaca, transformisaće se u zlu silu i uništit će sav živi svet. A ne smem da dozvolim da se to desi sada kada smo Mark i ja srećno zaljubljeni. Korina, Bridget, Kiki, Rene, moramo da se udružimo i damo sve od sebe da zaštitimo zemlju. Ajmo, devojke! Pokret! Ja ću te zaštititi. Plavi vitez nije Elliot. Ja ću te zaštititi. Elliote, mogu li nešto da te pitam? Šta? Uvek sam mislila da si ti plavi vitez, Elliote, ali ti nisi plavi vitez, jel da? Nisi plavi vitez. Ne, ja nisam plavi vitez. Razočarana si? Ne, kad bolje razmislim, nemoguće je da si ti plavi vitez. Izvini što sam čak i spomenula nešto tako budalasto. Zoe. Da? Molim? Siguran sam da ćeš brzo saznati. Misterija rešena. Ko je plavi vitez? Plavi vitez je dolazio da me zaštiti svaki put kad sam bila u velikoj nevolji. Ko si ti, plavi viteže? Ja sam rođen samo iz jednog razloga. Da bih tebe zaštitio. Deluješ mi jako poznato. Imam utisak kao da te znam. Pitam se, šta je Elliot mislio kada je rekao da ću verovatno uskoro otkriti? Baš me zanima. Baš si se dugo kupala? Nešto sam razmišljala pa sam ostala duže nego što je trebalo. Kladim se da si razmišljala o Marku. Zašto to kažeš? Zato što se bliži dan zaljubljenih. 100% si zauzeta planirajući sve i svašta. A da, dan zaljubljenih. Nemoj da si ljubomoran, dragi. Ti si moja slatka dušica. Prestani, nemoj pred našom devojčicom. Šta je, pocrvenela si? Laku noć. U redu, Zoe. Samo napred, pokloni nešto Marku. Čokolade. Jao. Ove izgledaju ukusno. Voljela bih da ih probam. Koje čokolade da mu poklonim? Čekaj malo. Jel ovo znači da moram sama da mu napravim čokolade? Šta je bilo? Da nisi gladna? Da, crkavam od gladi. Ne, naravno da nije to u pitanju.
U stvari, mislila sam da bi mogao da me naučiš da pravim čokoladu, ako možeš. Poslušaj moj savjet i odustani. Pitam se da li bi Zojine čokolade uopšte bile jestive. I ja. Ma dajte, devojke! Ja bih probala. Stvarno? Ja volim da jedem svaku hranu koja čudno izgleda. Pustite me, baš ste pokvarene. Ja barem znam da napravim čokoladu. Potpuno si u pravu, Zoji. Čovek sve može kada je zaljubljen. Kad je zaljubljen? Tako je, samo napred, Zoji. Da, uspeću. Samo nemoj posle da kažeš da te nisam upozorio. Pitam se da li će uspeti. Ko zna? Hvala ti što me podučavaš, Wesley. Ajde da počnemo. Pa za dan zaljubljenih preporučujem mlečnu čokoladu. Ona je slatka i topi se u ustima. Šta kažeš da te naučim kako se pravi mlečna čokolada sa jagodama? Wow, izgleda sjajno. Mark će sigurno biti oduševljen. Pa hajde onda počni, ja moram da perem sudove. A? Pa zar nećeš da me naučiš? Naučit ću te, ali ti ćeš sama da je praviš. Inače to ne bi bilo to, zar ne? Wesley je u pravu. Dobro, pokušat ću. Pa gde je krpa? Zoji, smiri se, smiri se. O, ne, pogrešila sam. Je li ona unutra pravi čokoladu ili nešto drugo? Kakva je to buka? Ne zanima me ako Biće bude se, dobro sve sam izgledalo. Kada proskula. završi, nema šanse da ja to probam. Ja jedno čekam da probam. Odjednom je postalo tiho. Wesley, pogledaj kako je ispalo. Baš čudno. Gde li si pogrešila samo? Kakva je to zbrkana grumuljica? To se ne može nazvati čokoladom. Izgleda ukusno. Stvarno? Ajde slobodno probaj. Onda ću se poslužiti. Mora da je užasno loše kada Kiki ne može da prguta. Zoji, jesi li sigurno dobro pratila recept? Pa naravno da jesam, ali pošto je to za Marka, dodala sam tu i tamo pomalo nečega. Pa zato si pogrešila. Moraš tačno da pratiš način pripreme. Možda je ovo preteško za mene. A ovo je prvi put u životu da sam htjela nekome da poklonim čokoladu koju sam sama napravila. Nemoj da padaš u depresiju. Mark nikada ne bi pojeo čokoladu koja ovako grozno izgleda. Zoji, mnogo su važnije osjećanja koje si unela dok si je pravila nego kako je izgleda. Ako možeš da mu preneseš koliko si truda i ljubavi uložila u pravljenje čokolade, siguran sam da će on to osjetiti. Pa u tome je magija čokolade. Sad bih ja da napravim čokoladu za moju malu braću. Wesley! Kad smo kod toga i moj stariji brat voli čokoladu. Tako je. Kome bih ja mogla da poklonim čokoladu? Ajde onda da pravimo zajedno. Halo, ovde Mark. Zdravo, Mark. Zdravo, Zoji. Kako si? Da li bi hteo da se vidimo sledeće nedelje, mislim ako si slobodan? Kako to misliš ako sam slobodan? Naravno da jesam. Vidimo se na našem mestu, važi. Super, baš sam uzbuđena. Vidimo se. Čekaj, Zoji. Da? Ništa. Ne, reci, Mark. Ne znam. U posljednje vreme sam jako zabrinut za tebe. Čak, mislim da ne bi trebalo više da se boriš. Pitam se šta li je s Markom. Uvek me je podržavao. Zaboravi. Izvini što se ponašam čudno. Možda previše brinem. Ne, u redu je. Dobra sam stvarno, jer ja sam borac za pravdu. Onda vidimo se u nedelju. Zdravo. Zdravo.
Žao mi je što puno brineš zbog mene, Mark. Ne želim da brineš zbog mene. Hoću samo da se smeješ sve vreme i da budeš srećan. Nadam se da će ova čokolada razveseliti Marka. Zoe, siguran sam da će čokolada pokazati tvoje osjećanja. Mark, završila sam čokolade za tebe. Nisu savršene, ali su prve čokolade koje sam napravila u životu. Hej, mala maco. Ha? Koga to vidim? Ovdje smo se prvi put sreli. Izgleda da si se malo ugojila. Tvrdoglava si kao i obično. Šta hoćeš? Ma, šta je bilo? Došao sam po tebe. Kakva šteta. Pođi sa mnom, Zoe. Dođi. Nema svrhe da se raspravljamo, jer ja sam se odlučio, vodim te sa sobom. Nikada! Kasni. Prešao sam toliki put zbog tebe. Dođi. Nema šanse. Imam jako važna posla. Nemam vremena da se prepirem sa tobom. Vodim te sa sobom. Nemoj da ti padne na pamet da vrištiš. Zašto osjećam ovu zebnju? Pitam se, šta li je sa Zoe? Pođi sa mnom, Zoe. Pođi sa mnom. Odmah. Ne! Zašto ne uradiš to što sam ti rekao? Ma zašto bih te slušala uopšte? Zašto? Zoe. Ne! Prešao sam toliki put zbog tebe. Pođi sa mnom. Bićemo samo ti i ja. I niko više. Ići ćemo u svet gde nema borbi. Ma ostavi me! Zašto bih te slušala uopšte? Ostavi me! Tako je najbolje. To je sve što imam da ponudim. Ma čemu pričaš, Dren? Idemo. Ne razumem. Nemoj da se opireš. Siguran sam da znaš o čemu pričam. Ne znam o čemu pričaš. Šta to pričaš? Poći ćeš sa mnom, zar ne? Nemoj mi reći da još uvijek ne razumeš. Hajde! Pođi sa mnom, Zoe! Ne! Ne mogu! Ne možeš to da mi uradiš! Hoću da vidim Marka! Mark je jedini dečko za mene! Zoe, još uvek si zaljubljen u to ljudsko biće. Pa ako insistiraš da nećeš sa mnom... Ako nećeš da pođeš sa mnom, onda ću te ubiti! Zoe! Dolazim kod tebe, Zoe! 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 Sad je moje. Da li je to Zoe dala Marku čokolade? Jedničak, mora da jede njene splačine.
Devojke, upravo sam detektovao energiju mjau mjau transformacije. To je Zoe. Ali čim sam dobio signal, nestao je. To znači da joj je nešto napalo u toku transformacije ili da je povređena. Eliote. Tako je. Hajdete, devojke. Zoe je u nevolji. Važi. Wesley, ti ostani ovde i informiši nas o promenama. Hoću. Sviđa mi se kako izgledaš kad pobeđuješ, ali još više mi se sviđa kako sada izgledaš. Još uvek nije kasno, Zoe. Pustit ću te ako kažeš da ćeš poći sa mnom. Znaš da ne želim da te ubijem. Nikako ne želim da te ubijem, zato slušaj me. Uganula sam nogu. Znači odbijaš me. Baš šteta. Zoe! Mark! Opet ti. Stalno se mešaš. Mark, beži! U opasnosti si! Zoe, neću da bežim. Nisam prešao ovoliki put da bi bežao. Ali... Ako želiš da stradaš, rado ću ti pomoći. Ne radi to, Dren! Mark, molim te, odlazi odavde, preklinjem te! Znam da je čudno, ali ne plašim se. Došao sam da te zaštitim. Umukni, Zoe, pripada meni! Beži! Mark! Dođe vola. Da. Tako je. Zoe. Ja sam rođen samo iz jednog razloga, da te zaštitim. Mark, plavi fikus. Neću dozvoliti nikome da povredi Zoe po cenu života. Zašto se stalno mešaš? Zašto stalno hoćeš nešto da mi ukradeš? Ne gledaj me tako! Da nije tebe! Da nije tebe! Ja nikada ti neću oprostiti! Šta je bilo, plavi fikus? Povredio si se u onoj eksploziji. Vadim Zoe sa sobom! Neću to dozvoliti. Zoe, jesi li dobro? Jesi li dobro? Plavi vitez! Ono je izgleda Dren na zemlji. Još uvek nisam poražen. Zoe pripada meni! Pripada meni! Društvo! Mark! Je li ona to rekla, Mark? Da li to znači da je Mark plavi vitez? Šta se dešava? Moramo da pomognemo. Čekajte. Ako ne daš da Zoe pođe sa mnom, onda ćemo oboje da umremo. Ali prvo ću da ubijem tebe. Prvo ću ubiti tebe! Prestani, Dren! Pusti me! Prestani, molim te! Sklanjaj mi se s puta! Gotovo je. Ne za naplatu dugova, plavi viteže! Zoe! Zoe! Pogledajte. Šta je to? Zoe. Nemoj da povrediš osobu
koja mi znači najviše u životu. Zoe, ti plačeš. Bren, ne želim da idem sa tobom. Ne mogu. U redu, Zoe, razumem. Otići ću. Nastavit ću da budem sam, kao samotnjak. Patetično, zar ne? Zbogom, Zoe. Zoe, hvala ti što si me spasila. Mark. Sigurno sam te iznenadio. I samog sebe sam iznenadio. Mark je plavi vitez. Zoe, šta je bilo? Ništa. Nisu savršene, ali su prve čokolade koje sam napravila u životu. Hvala ti, Zoe. Da otvorim? Znam da izgledaju šašavo, ali ova je najlepša. Evo, uzmi. Ej, jako je ukusna. Stvarno, baš mi je drago. Mark je uvek tu za mene. Uvek me štiti. Ne bih mogla biti srećnija. Plavi vitez, u čemu li je štos? Čokolade koje sam dala Marku su mu otkrile moja prava osjećanja. Moje osjećanja zahvalnosti. Za sve što je bilo i za sve što će biti. Moje osjećanje ljubavi. stvari plavi vitez. Baš je lepo znati da je plavi vitez uvek tu negde u blizini. Ej, prvi put čujem da je neko srećen što ide u borbu. Sledi tim za odbranu zemlje. Od sad ću uvek moći da idem u borbu sa Markom, to je super. Počela sam da gubim samopouzdanje. Nešto si rekla, Korina?